Inače, jako sam zahvalna Bogu što mi je podario ovo telo. Ne seri, molim te. Kom Bogu? Jebote, zahvali se plastičnom hirurgu što ti od mitisera na grudima napravio sise. Ili nekom solarijumu koji je potrošio kilovate i kilovate skupe struje da bi ti danas imala ten ko pokojni Michael Jackson na početku karijere. Znaš, u slobodno vreme uzmem dvaogled pa proučavam svemir. Ko tebi traži da odgonetneš crne rupe, lutko? Drž se tih rupa koje smo videli na slikama, to nas zanima. Niko ne ide u WC s tvojom diplomom, nego s tvojim slikama. Znaš, crne rupe ostavi Stephenu Hawkingu, on se ne bi mešao u tvoj posao, ne bi se sliko za Playboy. Hoću da kažem, suština je